A Skupštinski odbor za kontrolu službi bezbednosti utvrdio je za vreme posete direkciji Vojne bezbednostne agencije da u slučaju nabavke i korišćenja uređaja za prisluškivanje nije bilo nepravilnosti i nezakonitosti. Odbor je takođe utvrdio i da je dokument koji je pokazao zaštitnik građana Saša Janković, koji sadrži navode o tome da su pripadnici Vojne bezbednostne agencije pratili miting Srpske radikalne stranke u novembru 2014. godine, verodostojan. Radikali su bili praćeni na mitingu po povratku Šešelja iz Haga. Predsednik odbora za kontrolu službi bezbednosti Momir Stojanović kaže da je obaveza VBA da prikupi kontraobaveštajne podatke, pošto je lider Srpske radikalne stranke otvoreno pretio premijeru Vučiću, koji je štićena ličnost, ali analizom utvrđeno da postoje podaci koji nisu iz nadležnosti VBA. Generalni inspektor u roku od 15 dana mora da utvrdi ko je prikupljao te podatke, na koji način, da li je taj koji prikupljao te podatke imao konkretna naređenja bilo direktora Vojno-bezbednostne agencije, ministra odbrane i bilo kog drugog. Zaštitnik građana Saša Janković kaže da je VBA počela da sarađuje sa njim. Za praćenje radikala navodi da je to ranije posredno potvrdio i sam ministar Bratislav Gašić na sednici kada je pokrenuta ta priča. Ministar je rekao i odao je praktično da je neko pod merama VBA i rekao, odnosno nagovestio da se i penzioneri, ako više nisu vojnici, nalaze pod merama VBA. Ja ću otići u kontrolu, ustanoviti da li je ovo jedan izolovan slučaj ili je to praksa. Članovi odbora zaključili su i da nije bilo nezakonitosti oko nabavke uređaja za prisluškivanje, zbog koga je bivši ministar odbrane Šutanovac najavio tužbu protiv sadašnjeg ministra Gašića, zbog optužbi da su prisluškivane Gašićeve partijske kolege. Šef odbora Stojanović ipak kaže da nije sve u potpunosti čisto u vezi sa kupovinom uređaja. Odbor je utvrdio da nije bilo zloupotreba u vezi sa nabavkom niti korišćenjem navedenog uređaja, ali je odbor utvrdio niz nepravilnosti u postupku nabavke, izbor najpovoljnijeg ponuđača, neadekvatne cene navedenog uređaja. Odbor je ustanovio da je 2006. na inicijativu Uprave za planiranje i razvoj Generalštaba Vojske Srbije i Crne Gore, tadašnji ministar odbrane Zoran Stanković doneo odluku o pokretanju postupka za nabavku jednog takvog prislušnog uređaja.